Ovo je priča, sad smo pričali o 2002. -o godini, o svetskom prvenstvu u Japanu, o filmovima, o Tomi Mihajloviću. Evo sad priče iz davnih 50-ih godina, kada je Mice Bugračić, fotoreporter Tarašin Glista Sport, i te kolege njegove tu još radio, ja ne znam da li tada još Singa Popović i sad da ne, ne pominjem sve redom. Uglavnom, Mice Bugračić mi je ispričao jednu priču kada su oni radili kao fotoreporteri i sad urednici su njih zahtevali kad slikaju o, gol, da se na fotografiji vidi golman, ono parada, vidi se i ovaj i lopta i tako da bez oni su često uhvate mislim u to vreme stvarno glupo je pričati i ovo porediti ali nije bilo moguće I sad on ima, ima, ovaj, ima golmana, ali nema loptu ili ima loptu, nema... Znaš, i onda su oni e, fotoreporteri smislili, pa dobro sad, imaće sad stalno loptu u golu. Bitno je a, da uhvatim ja da, da, sliku dobro, a sad ako nema lopte, mi stikaju oni futbal ono, pre, pre meča, oni slikaju lepu lopticu. Kad ovaj, zafali lopta, oni lepo uzmu makaze i seku, lepo to, ne može da se primeti, nalepe na fotografiju, golman, ono, pružio se, ona maltene iz ruku, kroz ruke mu pro, prošla i sad nekako provale to urednici i počnu, kad im doneseš fotografiju, da trljuju po lopti. Mihica im doma Bugarčić ovaj, sliku i sad imao dobru sliku. Lopta je bila na mestu. I sad on trlja po lopti ništa. A Mikica Bogočić je isekao Bearu i nalepio ga i kaže ovom uredniku, pazi, ne direj, samo Bearu mi ne direj, sve ostale je u redu.